U jednom od svojih intervjua politički analitičar i poslanik u Skupštini Srbije Đorđe Vukadinović ocenio je da je opozicija u Srbiji u ruševinama i te ruševine su gore nego što su bile one u Savamali. Za to je delimično kriva sama opozicija, delom je tome doprinela nesporna Vučićeva veština da cepa i uništava političke protivnike. Dve stožarne stranke, Demokratska stranka i Demokratska stranka Srbije, dovedene su u stanje da li uopšte mogu preživeti, a ne da li mogu ugroziti Vučića. Kako i zašto se došlo do ovakvog stanja unutar opozicionog bloka, glasilo je pitanje koje smo uputili Đorđu Vukadinoviću. Pošteno govoreći, tu je više faktora i niko tu nije sasvim nevin. Nema sumnje da vlasti odgovara da opozicija bude što rascepkanija i ne samo opozicija u celini, nego i pojedinačne stranke da budu što rascepkanije i u granicama svojih mogućnosti one nisu male, vlast, odnosno aktuelni režim, odnosno Aleksandar Vučić dosta čini da to tako i bude. I tu je jako uspešan. I kamo sreće da je u svemu drugom tako uspešan kao što je uspešan u tome kako mešetari i cepa opozicijne stranke. Ali to je samo jedna strana medalje. Dakle, nesporno taj ucaj postoji i pošteno govoreći, ranije vlast, opet u granicama svojih mogućnosti, uvek to činilo još od Miloševićevog vremena, pa i ova dosovska vlast i tako dalje, uvek su volili da kadriraju i intervenišu po opoziciji. O, sada je to, kažem, do maksimuma, zato što je potencijal, kapacitet prosto koji u rukama izvršne vlasti, odnosno SNS, vrlo veliki. S druge strane, ne može se zatvoriti očini pred činjenicom da sama opozicija, dakle, puno čina to tako bude. Jedno je to što vam protivnici smeštaju, bacaju koske, svađaju vas, ali da vi nećete se svađate, ne bi mogli da vas posveđaju. Da vi niste skloni da vas kupe, onda ne bi mogli da vas kupe. Da hoćete da oduplete se pritisku i uceni, da bi mogli da se pritisku i ucenjuju. Tako da, mislim da, kažem, važan faktor leži u našem karakteru, leži u nekoj političkoj kulturi ili nekulturi i leži u jednom shvatanju koje je uvek bilo prisutno, kažem, još i pre Prvog svetskog i Drugog svetskog rata, a sada je poslednjih godina nekako postalo apsolutno dominantno, normalno, skoro podrazumevano, to je da kupiš što možeš, prodaj gde možeš, da više političkog morala nema ni u tragovima, da ljudi napuštaju stranke, menjaju dresove stranačke. Prosto, opozicija valja zbog toga što su zabrinuti da li će ikada moći da se dokopaju vlasti, a život je kratak, a iskušenja mnogo, onda oni prosto zaboravaju šta su pričali juče ili preključe ili danas prepodne, pa i danas popodne recimo pretrče u vlast. Evo sad imamo izbore po lokalu, ali oni su samo indikati, oni su samo onako vrh ledenog brega ili lakmus papir za nešto što se dešava na svim nivoima. Dakle, u aprilu mesecu izađe, ne znam, u nekom gradu, u opštini, poslanička grupa i odnosno odbornička lista i pobedi i onda se nas poništi, vlast poništi te izbore pod boljim i lošim izborom, a onda kupi tog pobednika i onda sad taj pobednik sad kao u Beloj Palanci pre neki dan, taj onda pobednik trči sada trku posle par meseci, ali sada trči trku za SNS, za naprednjaki, a ne za recimo ono SDS za koga je trčao pre 3 meseca. Dakle, ili se završe izbori i onda oni, ako koliko kome fali, onda namakne. To je bilo i ovde po Vojvodini, bilo je i, kažem, po Beogradu čak videli smo dosta ružne scene na Vračaru, Voždovcu itd. Tako da, to je nešto što, kažem, govori dosta loše i o karakteru prvo političke klase, političke elite takozvane, nažalost i građana. Zašto kažem građana? Oni tu nisu krivi neposredno, ali jesu posredno zato što posle, kao da ne zamere mnogo, pa onda posle opet glasaju za te iste ili za slične. Na kraju, to kad je reč o lokalu, ima tu još jedna stvar koja je dosta rasprostranjena, to je, otprilike, građani ne zameraju mnogo, jer i oni misle da će im biti bolje ako imaju vlast koja je u Beogradu. Dakle, i u toj Beloj Palanci, ili nije bitno, sad nije se kriva sirota Bela Palanka i Belopalančani, to se dešavalo širom Srbije i u centru Beograda se to imali, kao da će biti bolje, bit će više neko kolača ako izaberete da lokal vode oni koji su vlasti u Beogradu. A sam onda postavio pitanje šta će uopšte lokalni izbori, šta će onda uopšte što trošimo vreme, novac, energiju da pravimo neku lokalnu vlast, onda samo prepišemo rezultate izbora ovih republičkih, pa onda tako napravimo svuda širom Srbije takve vlasti. Dakle, u tom pogledu moram priznati da, kažem, svi su tu donekle odgovorni, vlast najviše je njihova moć najveća, opozicija također nije nevina, a na kraju kreva čak ni sami građani jer to tolerišu ili barem ne osuđuju onoliko koliko bi trebalo.
Đorđe Vukadinović se kao nestranačka ličnost nalazi na poslaničkoj listi Demokratske stranke Srbije Dveri u Republičkom parlamentu, a pored njega na ovoj listi se nalaze još 4 nestranačke ličnosti.